Zdravo dragi moji i dobrodošli u još jedan novi video ovde na kanalu. Nadam se da ste mi dobro pre svega, nije me bilo nekoliko dana i uvek volim da naglasim kako sam u poslednje vreme zaista mnogo posvećena svojoj online platformi koja se zove U balansu, pa mi se često dogodi da nemam baš mnogo vremena da stalno budem ovde na kanalu, tako da nadam se da se ne ljutite i uvek ste pozvani da nam se pridružite, jer me tamo više ima, tamo vam snimam redovno časove. Isto takođe imamo i opciju kada smo na grupnim časovima, na individualnim, tako da sve u svemu YouTube kanal mi služi da se javljam povremeno kada imam zaista slobodnog vremena. I evo, to je danas. Odlučila sam da sa vama zajedno uradim fenomenalne vežbice za balans i snagu stomačnih mišića. Zašto je pre svega važno da smo posvećene, pogotovo žene, stomačnim mišićima? Zato što se često dogodi da mi se žene na online časovima žale, da imaju prolaps vešike, da imaju slabu bešiku, da imaju prolaps materice, da imaju bolove u leđima i da su prosto sve živo ispitale, ali da nigde ne pronalaze baš neko, da kažem tako, trajno rešenje. Ja im uvek savjetujem da probaju, da jačaju stomačne mišiće i da balansiraju energiju u stomaku. Zašto? Zato što kad recimo imamo stabilne i jake stomačne mišiće kao i stabilnu i jaku energiju u stomaku, onda nam ti mišići drže dobro bešiku, pa nemamo problema, tegobe sa bešikom, nemamo tegobe sa matericom i generalno osjećamo se dobro u stomaku, nemamo onako neku gustinu energije i tjeskobu. Isto je i sa leđima. Dakle, kad god imamo problema sa leđima, nećemo samo raditi leđnjake, nego ćemo se upravo posvetiti i zdravlju stomačnih mišića. Jer ponovit ću vam, što su nam stomačni mišići jači i u boljem energetskom balansu, to će nas i leđa manje boleti. I evo samo na početku naglasila bih vam što se tiče energetskih centara. Kad god radimo sa stomačnim mišićima, tada treba da znamo da balansiramo energiju u drugom i trećem energetskom centru. To su izuzetno važni centri za naše celokupno zdravlje, za samopouzdanje, za reproduktivne organe, za bubrege, bešiku, za varenje. I naglasila bih takođe da nas eto u maju mesecu ponovo čeka sedmonedeljni program za energetske centre, za čakre i nešto više o tome uskoro ću vam objaviti. I još samo nešto bih vas podsjetila, a to je da se prijavite na moj besplatni nedeljnik porukom na nedeljnik na e-mail adresu koju možete naći u opisu ovog videa, zato što ćete u današnjem nedeljniku dobiti besplatan čakra test i tačno ćete moći da procenite da li ste vi za taj sedmonedeljni program ili ne. A uvek sam sigurna da ima prostora za dobar energetski balans i ovaj program će biti, baš kao i prošle godine, bogat, dobit ćete sve i svašta od mene i zaista ćete biti mnogo zadovoljni. Hajmo mi sada lepo da se smestimo ovako u sedeći položaj i danas ćemo uraditi dve vežbice koje možete pronaći na mojoj platformi. Dakle, ovde na kanalu vam uvek malo seckam, a baš je danas izašao novi čas sa ovom temom, dakle kompletan čas sa mnogo vežbica, tako da još jednom vas pozivam ako želite imati informacije u opisu videa. Protrljat ćemo dlanove nekoliko puta i ukoliko ste upravo žena koja ima prolaps bešike, prolaps materice, radite ove vežbe pažljivo i uvek nežno i sa mnogo strpljenja prema sebi. Odlično. Uzmemo jedan dubok udah, zatvorimo oči, izdužimo kičmeni stup
I dugo puštajući izdah. Odlično. I još jedan dubok udah. I dug opuštajući izdah. Odlično. Ne otvaramo oči, nego tako tople dlanove smestimo na predeo stomaka. Probamo da dišemo stomačno, čisto da primetimo u kakvom energetskom stanju je naša stomačna regija. Uzmemo udah, naduvamo stomak kao balon. Izdah, stomak unutra. Udah, probamo da naduvamo stomak kao balon. Izdah, stomak unutra. I još jedan udah, naduvamo stomak kao balon. I izdah, stomak unutra. Odlično i lagano otvorimo oči. Ne znam kakvo je stanje sa stomačnom regijom kod vas. Ako imate gustu energiju, niste baš nešto povezane sa stomakom, ok, probat ćemo sada kroz 2 vežbice malo da pokrenemo energetski protok, da ga naštimamo, da balansiramo energiju i da probamo na kraju da se vratimo ovoj stomačnoj vežbi stomačnog disanja i da vidimo da li ima više lakoće. Odlično. Ajmo sada polako da protegnemo jednu pa drugu nogu, čisto zbog toga što smo malo duže sedeli. Odlično, bravo. I onda se ponovo vratimo u centar, dakle u položaj sukasana. Ispod možete smestiti kao ja neki blok, sesti na neko jastuče. Hajde malo da zagrejemo najpre kičmeni stup. Kružimo ramenima nekoliko puta, zatvorimo oči i sva pažnja je preusmerena na pokretima. Osjeti cela ramena, ruke, primeti kako se telo pokreće. Odlično. I onda polako otvorimo oči i zastanemo, uzmemo udah i na izdah probamo da savijemo kičmeni stub zajedno sa glavom. Odlično. Sljedeći udah, otvorimo grudni koš, pogledamo pravo i onda izdah savijemo se i tačno primetimo kako se pokreće čitav kičmeni stub, pokreće se i karlična regija, stomačni mišići. Idemo udah, izdah, i udah, izdah, bravo, udah, izdah, ne žuri, i udah, i izdah, fino i polako u centar, odlično. Ajmo sada polako da se prebacimo na sedalne polovine i izdužimo kičmeni stup. Probamo sada da smestimo ruke ovako prema napred i ukoliko imamo tegobu sa donjim leđima, onda se trudimo da radimo ovu vežbu polako ili ukoliko nam ne prija da je zaobiđemo. Hajmo, izdah, idemo malo unazad, udah unapred, pa malo samo podignemo ruke ka gore. I izdah, udah i gore. Hajmo, nežno, bravo. Centar, izdah, centar, pa prema gore. Centar, unazad, centar i gore, bravo. Udah, izdah, udah i gore. Udah, izdah, udah i gore. I nastavi. Proceni svoje mogućnosti. Ukoliko ti treba pauza, slobodno je napravi. I još malo. Udah, izdah, centar i gore, bravo. I opusti se. Uzmi udah, uzmi dug,
opuštajući izdah. Odlično, bravo. I kada primetimo da smo spremne, pređemo u položaj na sve 4. Odlično, hajmo na drugu vežbicu. Polako, uzmemo udah i na izdah pređemo u položaj na sve 4. I sad, šta radimo? Hajmo sada uz udah. Jedna noga ide unazad, ali moramo biti na prostirci. I sada se ovde nalazimo na nožnim prstima i jedna i druga noga nam je upravo tako smeštena. Udah jeste kada jedna noga ide gore, izdužimo stopalo, pogledamo pravo, izdah dole i sad propnemo se na nožne prste noge koja je išla gore, podignemo ovu, zaoblimo leđa, čelo i koleno probaju malo samo da se približe, centar i onda ponovo. Udah, polako, izdah, bravo. I udah, centar, izdah i centar. Ukoliko vam možda treba pauza, vi je napravite, obavezno povežite kosu da ne smeta i onda nastavite dalje. I tačno osetite sada mišiće stomaka. Možemo preći evo i na drugu nogu, dakle sada je desna aktivna, ali ponovit ću, morate biti na prostirci. I idemo zajedno. Udah, izdah i udah i izdah. Bravo, nastavi. Centar. Odlično. I još samo malo. Udah, izdah i udah i centar i izdah. Pa onda ponovo napraviš pauzu. Uzmeš udah. Uzmeš dugo puštajući izdah. Bravo. Ajmo sada još jedan krug. Polako. Čim osjetiš pritisak, otpusti ga, opusti se i nastavi dalje. Ispružiš sada lijevu nogu. Dobro. I idemo zajedno. Udah, izdah, udah, centar, izdah. I tako vežeš pokret. I polako. Hajmo, stisni stomak i diši. Udah, izdah, udah, centar, izdah. Odlično. I dole. Zamenimo noge. Izdužimo sada desnu i nastavimo dalje. Udah, izdah, udah, centar, izdah. Udah, izdah, udah, centar, izdah. I udah, izdah, udah i centar, izdah. Fino. Uzmi još jedan udah. I dug, opuštajući izdah. Odlično. Ajmo samo na tren u ležeći položaj da uradimo položaj za balans energije. Super. Kada se smestimo, približimo jedno i drugo stopalo i petu do sedalnih polovina. Uzmemo sada udah, stomačno, izdah i podignemo sedalne polovine prema gore. Uradimo ovaj položaj nekoliko puta dinamično. Odlično. I udah, i izdah. Čisto da nam se telo malo privikne. I onda kada osjetimo da smo spremne, ostanemo gore par trenutaka, isprepletemo prste i dišemo stomačno. Udah, širimo stomak. Izdah, stomak unutra. I udah. I izdah. I udah. I izdah. I još jedan udah. I dug, opuštajući izdah. Opruži noge, udahni. Izdahni.
opusti se, odlično. Ajmo sada polako, pršljen po pršljen do centra, super! I pređemo na stomačnu vežbu stomačnog disanja, opet sam malo omanula, nema veze. Hajde sada da protrljamo ponovo dlanove i da primetimo da li ima više lakoće i dobre energije u stomačnoj regiji i više prostora. Smestimo dlanove na stomak, zatvorimo oči. Probamo da udahnemo i da napunimo stomak kao balon. Izdah, stomak unutra. I udah. I izdah. I udah. Izdah. I još jedan udah. I izdah. I otvorimo oči. Najčešće se dogodi da nam je stomak tako stegnut i neprijatno nam je u stomaku zato što u stomak žene pohranjuju mnogo neprijatnih emocija poput krivice, nezadovoljstva, besa, ljutnje i potisnute agresije, tako da i na to trebate obratiti pažnju, ali sve u svemu sigurna sam da ima sigurno nekoliko procenata prostora i energetske lakoće u stomačnoj regiji. Negujte svoje stomačne mišiće, podsjetit ću vas, pridružite nam se u besplatnom nedeljniku, zaista je zanimljiv, možete da ga otkažete bilo kada i radujem vam se na našem online programu za čakre. Namaste i vidimo se u nekom sledećem videu. Ćao!